I ovo je prva jutarnja. Šta si ti smoren? Reci bre, sine. Sinoć sam slučajno stisnuo alarm koji poziva policiju. Pa dobro, nema veze, valjda si im rekao šta se desilo. Bili su ovdje i morao sam nešto da im kažem, rekao sam im da diluješ koks. Šta si im rekao? Pa morao sam nešto da im kažem. Pa zašto im nisi rekao istinu? Izdali su potjernicu protiv tebe. Izdali su potjernicu protiv mene. I mislim da ćeš ići u zatvor. Ići ću u zatvor zbog tebe. Pa ne dilujem ja koks. 0-0, valjda ću upasti taj još jedan gol. Biće! Pali da gledamo i daj taj listić. Penal! Šta si ti namunija? Ma, znaš da je komšinica Smiljka kremirala muža? Znam. Rešila je da taj Pepe oprospe na mestu koje je on baš voleo. Nema ko da je odveze, pa je pitala mene. Pa šta ćeš, ne vredi. Odoh, vidimo se kasnije. Ajde, mali. Mesare, uzmi kombi i preteraj mi one delove. Važi, doći on. Voljda sam na pravo mesto. Wow, parking asistent. O, Zoćo, modern ti ovaj kombi, sam se parkira. Kako misliš sam se parkira? Nego reci mi, je li ovaj prednji branik bio skršen? Ako može i kesa. Gavula, sad sam pročitao, tamo gdje konj pije vodu, budite sigurni da je voda čista. Pa da, zato ja uvek vodim žednog konja sa sobom. Stvarno vodiš konja sa sobom? Ne. Psihijatra mi je preporučio seks protiv nervoze. Dođemo u apoteku, apotekarka neće ni da čuje. Izvinite, ali mogu preko reda, ja bih samo da uzmem lekove. A jog, druže, mi čekamo da nam apotekar ispeče prase. Tata, ti pokažem šta sam naučio na času karateja danas. E, ne mogu, sad žurim. Ajde, molim te. Žurim. Probaj da me udariš. Žurim, bre. Udari. Neću. Udri. Policija, recite. Želim da prijavim nasilje u porodici. Kažu, brzo će. Gangula, onu sobnu biciklu što sam kupio skoro ne prestajem voziti. Vozim je svaki dan. Pa super, Vesena, to je za svaku pohvalu. Još uvek mi je u gepeku u kolima. I to je u suštini to, Gangula. Pa dobro, doktore. Doktore, imam jedan problemčić. Reci. Pa malo me boli guza oko ulaza. Prvo i osnovno, to je izlaz. Dok god to budeš smatrao za ulaz, boleće. Šta si ti zamislio? Ma ništa, sad bi oko doktora bio neki čudan lik. Nego jesi upoznao ovo malo? Pa znaš kako, rekao sam je, kada vidiš lika i u sebi pomisliš nema šanse da bi bila s ovim, znaj da sam taj. Ništa, a? Ne. Dobro, ali što si kasnije? Pa malo sam se zadržao na autobuskoj stanici. I tu bez veze se okreto i pogledao nekog lika, on meni odmah, imaš neki problem? Au, brat. Sednem ja do njega, kažem mu, druže, imam. I šta se desilo? 2 sata smo pričali, plakali smo ko kiša obojica. Nego šta će ti naočare? Ma, ušinuo se na oranku, ništa mi ne piti. Klasika.